Ekipa emisije S Tamarom u akciji prethodnih nekoliko dana boravila je na teritoriji opštine Kanjiža, gde su u selu Velebit obnavljali dom jednoj osmočlanoj porodici. Naše kamere uspele su da zabeleže deo atmosfere na gradilištu poslednjeg radnog dana. Ne možemo da napravimo više kvadrata od onih kvadrata koje pripadaju porodici, tako da smo pravili, gledali smo da im rešimo sve probleme koji su bili očigledni, a to je bio loš krov, loša izolacija, loša kanalizacija, loš vodovod, struja strašna, podovi nikakvi i kompletno unutrašnje uređenje kako jeste. Čak smo napravili jednu prostoriju više s obzirom da porodica ima šestoro dece, svaka im čast, tako da smo sve njihove osnovne ove životne potrebe i probleme rešili, a sigurno će im biti bolje nego što im je bilo. To je nama generalno ideja i cilj. U zavisnosti od težine gradilišta radimo kuću, kako bih vam rekla, sa pripremnim radovima oko dve nedelje. Ono što mi snimamo za emisiju jeste stvarno 5 dana, dakle uvek zajedno sa lokalnom samoupravom dogovorimo šta ćemo da radimo zajedno sa njima, šta će da rade oni, a šta rade naši majstori. Ono što rade naši majstori se vidi u emisiji, to je ustaljenih tih 5 radnih dana, a ovdje smo imali konkretno na ovom gradilištu pomoć lokalne samouprave, zato što tek kada smo podigli krov, shvatili smo da ceo krov treba da se radi ponovo. I zato su majstori lokalne samouprave iz Kanjiže došli da nam pomognu i naravno javno komunalno preduzeće koje se nama svaki dan, dakle to nisu samo naši majstori, to su i majstori koji su radili krov, jedan fasader i JKP, nas 20-25 radi jedno dve nedelje ovu kuću. Nepredviđeni dodatni radovi i nepovoljne vremenske prilike često znaju da im otežaju realizaciju radova. Međutim, prema rečima naše sagovornice, to je nešto na šta su navikli. A najteži deo posla predstavlja im odabiranje porodice koje će pomoći. To je najteži deo posla, normalno, uvek sarađujemo sa socijalnim službama i naravno primamo prijave što putem pisma, što putem pošte, što putem elektronske pošte, što putem prijava na društvenim mrežama, ljudi, komšije, ljudi dobrog srca prijavljuju svoje prijatelje ili rođake, ili mi kada, pošto uvek gledamo da jedan deo Srbije obilazimo u sezoni, kao što je to ove godine, dve sezone Vojvodine, naravno, oko 26 porodica smo pomogli u Vojvodini. Na kraju smo druge sezone u Vojvodini, onda kažemo socijalnim službama svih gradova, dolazimo tu i tu, jer imate i vi neke slučajeve kojima zajedno možemo da pomognemo. Nije lako odabrati porodicu, prvo da to budu ljudi koji žele da se snimaju, jer ovo je ipak televizija, iznose delove svog privatnog života. I naravno, ono što je najvažnije jeste da gradilište bude moguće da se uradi. Znate, nekada su kuće preteške koje prosto nisu za našu emisiju, nego za neku drugu vrstu pomoći. I onda sve to treba da se sklopi, a to je zaista nije jednostavno, ali evo uspevamo. Dok traju radovi na gradilištu, deo ekipe posvećen je snimanju segmenta emisije u kojem se trude da predstave predeo i opštinu u kojoj borave, pa su tako i ovom prilikom obišli i zabeležili znamenitosti ovog kraja. Trudili smo se sve što je na teritoriji Kanjiže reprezentativno da obiđemo, grad generalno, banju, da opišemo štrand, okolna sela i do Horgoša smo stigli, tako da smo želeli da prikažemo i tu multikulturalnost i multinacionalnost. Nadam se da smo, šta više, sigurna sam da smo u tome uspeli. Divni, miroljubivi ljudi žive ovde, priroda je prelepa, Kapetanski rit, toliko vode samo oko ovog sela, kamoli da ne. Čak smo bili ovde znajući da ćemo da radimo epizodu u Kanjiži kad je Tisa cvetala u junu, tako da ćemo i te kadrove da ubacimo u epizodu i da kompletiramo priču o ovom gradu.